Ja ne znam zašto se Aleksandar Vučić, kad god se nađe u političkoj krizi, poziva da se neko u Briselu, Londonu, Njujorku, Moskvi, Pekingu, Tokiju, budi sa samo jednom mišlju. Šta ću danas da radim onom Vučiću i Srbima? On čovjek svuda vidi smržnju. On stalno halucinira, ima neke fantazme da njega neko mrzi. Znate zbog čega? Zato što on svet posmatra gledajući u sebe i svoje srce. I ono što vidi u svom srcu, on onda to prebacuje na čitav svet oko sebe. Pošto je njegovo srce ispunjeno mržnjom prema Srbiji i njenim građanima, očigledno da on svuda vidi mržnju. Nigde ne vidi dobru nameru. Kakvi geopolitički uticaj? Tačno je, postoje neki interese i raznih ljudi. I Srbija ima svoje interese kada je reč o regionu. I Srbija ima svoje interese kada je reč o Republici Srpskoj. Zar nije on stotinu puta izneo teoriju srpskog sveta? Zar nije taj srpski svet kompenzacija za granicu Karlobag, Ogulin, Karlovac, Virovitica? Zar nije taj srpski svet kompenzacija za onu šetnju oko brda, oko Sarajeva sa onim kišorom kalibra 7,62 mm? Sećate se onih fotografija sa automatskom puškom gde on kaže to je kišobran? Jeste, to je kišobran kalibra 7,62. Sećate se rečenice ubite jednog Srbina, mi ćemo stotinu muslimana? Jer mislite da u ratovima samo muslimanske majke kukaju kad se primeni politika 100 za jednog? Pa nije. Zakukaju srpske majke. Videli smo to u Bratuncu, Kninu, Vukovaru. To je ta politika Aleksandra Vučića. To je ta politika na svet mrzi. Pa ne mrzi na svet, ali svet dobro pamti te rečenice i posledice tih rečenica. I zna ko ih je izgovorio. I zna kakve posledice te rečenice nose i po srpski narod, i po bošnjački narod, i po neke druge narode. E vidite, kad pođe od tih postulata u svojoj politici, a završi, kad pođe od toga da je, znači, posustali, zaspali graničar kod Karlobaga, a probudi se kao naprednjak koji u svet ide preko aerodroma Nikola Tesla, ne preko Karlobaga, i onda dođe tamo na zgarište tih ambasada koje je tako zdušno palio 2004. i 2008. godine, onda na zgarištu tih ambasada se sastane i susretni sa zgarištom svoje politike. I vidite, ta politika nosi neke konsekvence. Ta rečenica, kad tad osvetit ću se Slavku Ćuruviji za reči koje o meni izgovara Dnevni telegraf, budi jednu neprijatnu asocijaciju i postavlja jasno pitanje zašto je baš sad neki sud rešio da amnestira neke ljude koji su osuđeni za taj zločin. Ako ubice nisu ubile Slavka Ćuruviju, pa vi kao novinar i ja kao politički analitičar da postavio pitanje koga je onda ubio? Da ga nije ubila prejaka reč? Da ga nije ubila baš ta reč? Kad tad osvetit ću se Slavku Ćuruviji za reči koje meni objavljuje Dnevni telegraf? Kada se setimo Olivera Ivanovića, koji je naručio taj spot. I vidite, sve to ulazi u merenje izbornih nepravilnosti. A ne samo to da li će moj brat koji je ostao invalid tokom rata na Kosovu i Metohiji moći da pristupi biračkom mestu. Kad kažete sve tu... Aha, izvinjamo se. Samo završi rečenicu, važno je. Mi imamo mogućnost da svaka invalidna osoba, svaka osoba sa invaliditetom, hendikepom ili kako god se to zove, može da glasa tako što će komisija doći kod nje kući, omogućiti joj da glasa. Ako želi da izađe, naravno, pomoći ćemo svakom čoveku da dostojanstveno dođe do biračkog mesta. Ali kad on dođe na biračko mesto i kada vidi da na njegovom biračkom mestu nema njegovih komšija, nego ima 154 ljudi koji žive u trafostanici, onda se on pita, izvinite, zašto sam ja ostao invalid na Košarama? Sam zbog ovoga poginuo. Kad neko koji je ostao bez ruke, noge, oka u ratu 99. godine dođe na biračko mesto i vidi kako na biračko mesto dolazi neko sa Kosova i Metohije koji ima mesto tablice Kosovska Mitrovica, kosovske tablice Aljbina Kurtija, onda se on pita, izvinite, zašto je Aleksandar Vučić kad je uhvaćen u krađi dao Aljbinu Kurtiju tablice? Zašto je se odrekao dinara na severu Kosova i Metohije? Sad zbog toga je ostao invalid. Su zbog toga postradali 1300 kaplara. Su zbog toga oni heroji prešli prag besmrtnosti i upisali su večnost na Zejtilniku, na Kolubari i na Ceru.
Pa nisu. E vidite, ta nepravda boli te ljude. Mnogo više od toga da li može da glasa ili ne i da pristupi biračkom mestu.